pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Narodnjački svete sa dugine planete, jednosrdačno dobroveče i dobrodošli u emisiju Pesma kao lek. Ili ako više volite, onaj naš tradicionalni muzički poklič, zaigraj, zapevaj, ali i za pojas zadeni. Boga mi, i večerašnja emisija biće prilično setna, biće za mnoge jedna od najtužnijih, jer stižemo do emisije broj 2 o kralju narodne muzike Šabanu Šauliću. Možda sam jedan od poslednjih koji se odlučio da radi emisije o Šabanu, ali s obzirom na to da sam se odlučio poslednji, rešio sam da ih napravim i više. Ko zna koliko bi emisija trebalo da se obuhvate samo pesme koje su ostale da žive posle Šabana. Trebalo bi minimum 10 ovakvih emisije. Ja ću se zadovoljiti sa makar 3. U prve 2 ću govoriti ja sam, a u trećoj pokušat ću da saberem jednu odabranu eminentnu ekipu Šabanovih kolega, pesnika, kompozitora, aranžera, muzičara, koji su imali tu čast da sarađuju sa jednom takvom muzičkom i ljudskom gromadom. I evo, poštovani prijatelji, pošto smo u prvoj emisiji, barem kad je muzički deo emisije u pitanju, slušali pesme sa Šabanovih malih ploča na 45 obrtaja, u ovoj emisiji slušat ćemo isključivo pesme Šabana Šaulića sa velikih, da ne kažem, LP ploča, odnosno Šabana Šaulića sa 33 obrtaja. Za početak nećemo mnogo žuriti. Čućemo možda jednu od najlepših, ja bih rekao, sevdalinki na šabački, odnosno na način Radeta Vučkovića. To je ono čuveno, divio se tada klikeru od stakla i mašta uvek, kad ću da ga kupim. Lepi dani mog detinjstva, malo hleba, ali glada ne osta. Znam šta znači nema, navikao sam tako. I sve što sad imam, uvek mi je dosta. Smisao pesme je, kažu, da čoveka učine radosnim, srećnim, raspoloženim. Ali ova pesma, dragi moji prijatelji, ima jednu biblijsku notu. I kada bih trebao da od miliona pesama koje znam na pamet, izdvojim jednu iz oblasti narodne muzike i da kažem, ovo je možda remek delo narodne muzike, pesma nad pesmama kad su narodnjaci u pitanju, ova pesma bi možda zauzela i neko prvo mesto na nekoj mojoj top listi. Zašto? Pa jednostavno čini nas boljim i plemenitijim ljudima. Rade Vučkoviću, alal ti vera, kapa ti dole i svaka ti čast, šta si napisao Šabanu Šauliću. Sad ću vas malo zagolicati posle ove zaista antologijske pesme o klikeru od stakla. Planiram da u emisiju o Šabanu, kada budu i Šabanove kolege u pitanju, pozovem u goste Dobrivoja Topalovića. Ali naravno, mnoge Šabanove kolege uhvatile su godine, mnogi su i ozbiljno bolesni, pa im više pošteno rečeno i nije do priče, nije do javnosti, nije do kamera, nije do snimanja. Takva je situacija sa Dobrivojem Topalovićem.
Ali zašto bi Dobrivoje Topalović bio poželjan da priča o Šabanu? Zato što mi je ispričao baš tu anegdoticu, jer biti svedok Šabanove prve audicije kod Buce Jovanovića, to je zaista retka životna privilegija. E, Dobrivoje Topalović se, zamislite, pojavio na toj audiciji 69. godine, s obzirom da je Dobrivoje počeo da snima 3 godine pre Šabana, još tamo negde 65. 66. godine, snimao neke pesmičke sa Draganom Aleksićem, harmonikašem iz Brčevaca, međutim, pesme nisu prošle. Pa je onda Dobrivoje iz svojih, jel da, Mrčevaca i Preljine krenuo kod Buce. Istog dana se nađu u muzičkom ateljeu Buce Jovanovića na Banovom brdu, a Šaban je zapucao, gle čuda, autobusom iz Šapca. Dovezao ga iz Obrenovca legendarni violinista Veroljub Obrenović, odnosno Veroljub Jovanović. S obzirom da je Obrenovac u pitanju, nije ni čudo što mi asocijacija odmah pala na slavne Obrenoviće, naravno. I priča meni Dobrivoje Topalović u jednoj od mojih radio emisija Muzička apoteka, znaš, kaže, kad sam čuo kako peva to ciganče, baš tim rečima se izrazio Dobrivoje, ja sam se pokrio ušima i kad sam izašao kod Buce Jovanovića, nisam znao da beknem, pitao sam se, pa šta ja imam da tražim pored ovakvog pevača. Ali je Dobrivoje ispričao još jedan slatkiš. Kaže, kad je Buca Jovanović ugledao Šabana, prvi put u životu kad ga je ugledao, a još nije ni imao prilike da ga čuje kako peva, on je rekao svom kolegi i prijatelju Veroljubu Jovanoviću, čuvenom violinisti, kaže, gde mi nađe ovog padavičara? Pazite, gde nađe ovog padavičara? A zašto je Buca Jovanović Šabana prozvao padavičarem čim ga ugledao? Pa verovatno zbog ove frizure. Buca Jovanović je ipak bio najžešći narodnjak, kažu, možda i ovako najžešći, najokoreliji narodnjak svih vremena. I kad je video Šabana ovako sa ovom indijanskom frizurom i sa ovakvim stylingom, on je odmah pomislio da je to neki pevač koji peva tamo Beatlese i zato ga je i oslovio sa padavičarem. Naravno, pitanje je koliko je jedna takva observacija prijala Šabanu Šauliću kao početniku, kao dečkiću od nekih 18 godina. Naravno, Buca Jovanović je bio takav čovjek. On je znao da te počasti uglavnom nekim negativnim epitetima. Retko kad je Buca Jovanović govorio o nekom čovjeku u nekom ekstra pozitivnom smislu. Čak i prvo, da tako kažem, prvi kompliment Šabanu Šauliću kad je propevao, nije uputio Buca Jovanović, nego Bucin otac Milorad, koji je također pričao onako jako teško kao i Buca, čak još teže, ali je ipak svojim promuklim glasom uspeo da kaže, da to svi čuju, pa i Dobrivoje Topalović, e, kaže, bolje u našu kuću ušao nije. I ispostavilo se da je to tako i bilo. A mi ćemo u nastavku druženja, poštovani prijatelji, da čujemo zaista još jednu pesmu koja je, ajde da kažem, ovako jedna duboko filozofska tema, kao što je ova prva koju smo čuli večeras od Radeta Vučkovića. A ta tema kaže, moj živote, drug mi nisi bio, leđa si mi okrenuo sada, izdao si svog najboljeg druga, to ti neću oprostiti nikada. To je napisao i melodiju i reči Novica Urošević na tom čuvenom Šabanovom albumu iz 1979. godine, gde i Dođi da ostarimo zajedno. Uz ansambl Branimira Đokića slušamo pesmu Moj živote, drug mi nisi bio. Šaban Šaulić, emisija broj 2, u spomeni čas kralja narodne muzike. Ispričao mi je Dobrivoje Topalović još jedan biser sa te prve audicije iz 69. godine. Kaže, pita mene Buca Jovanović šta ću da pevam, ja mu predložim neku Tominu pesmu, a kaže, Buca mi saseče odmah, pa kaže, neću ja da slušam te španske, ja tražim pravu srpsku narodnu muziku. Kad je Šaban Šaulić došao na red,
Od Šabana je tražio prvo da mu peva u to vreme legendarnu pesmu Zajma Imamovića. Ne pitaj me, stara majko. Zajim je to pevao onako sevdalijski, a Šaban je tu pesmu možda čuo svega 2-3 puta i već je uspeo da zapamti ne celu, do duše, buci je bilo dovoljno samo strofa i refren da začuti bucina harmonika. Prosto su se i buci oduzele ruke kad je čuo taj glas i Šaban je pesmu otpevao na suvo. To je već bio prvi znak da je i buca pao, da tako kažem, kad je čuo kako Šaban peva sa 18 godina. A sledeća pesma kojom je hteo da proveri Šabana bila je malo brža. To je bila bucina kompozicija Jovane Jo, jedini sine. I kad je Šaban počeo da trilera već na drugoj reči, na onom jo, i kad je počeo da ga miluje, ovaj odmah zaustavio, Šaban se uplašio misleći da je gotova audicija. Kaže, pa gde si naučio taj triler? A Šaban mu je odgovorio onako priprosto. Pa kaže, pa ne znam šta je to, meni to tako izlazi. Eto, tako je rođena možda i najveća zvezda one naše prave narodne muzike u umetničkoj radionici Buce Jovanovića 1969. godine. A mi ćemo u nastavku druženja da čujemo zaista antologijsku numeru, po mnogima možda i najpotresniju životnu priču, od novokomponovani barem narodni pesama, to je priča Dobrivoja Doce Ivankovića, sjajnog kompozitora i pravog, onako narodskog pesnika, koji je smislio tu zaista legendarnu temu i pesmu, koja kaže, svrati, reče čovek, na kapiji mojoj, danas je veselje u avliji ovoj, majka ženi sina i udaje ćerku, u njihovo zdravlje popićemo neku. Potresna životna priča u svirku Branimira Đokića. Šabanovo odrastanje u legendarnoj Cigamali proteklo je u znaku, ja bih rekao prvo, jednog čestitog kućevnog vaspitanja, koje on kasnije preneo naravno i u Beograd. Proteklo je u znaku jedne velike, velike ljubavi, ne samo u roditeljskom domu, u domu Ilde i Ahmeta, čestitih roditelja, nego i u najbližem okruženju. To su stričevi, strine, tetke, ujne, ujaci. Ali naročito je Šaban, kad je muzika u pitanju, zahvalan svom stricu Aliji, čoveku koji je bio, ja bih rekao, oličenje jednog šabačkog sevdalije, čoveka koji je bio sjajan sportista, jedan od najboljih nokautera šabačke Mačve. Zbog njega će Šaban zavoleti i sport, čak i boks, malo je čak i boksovao sa stricem, ali naročito fudbal. Kažu mnogi, ja nisam imao tu priliku da gledam Šabana kako igra fudbal, ali mi je pričao moj prijatelj, legendarni radio voditelj Pera Crnobrnja, koji je godinama bio golman ove estradne reprezentacije, onako korpulentan kad stane na gol, zaista mu nije bilo lako dati gol. Kaže da je zaista Šaban bio veliki, veliki potencijal i pitanje je da ga nije povukao mikrofon, da li bi možda postao i fudbaler makar prvoligaškog ranga. Pazite, to mi je nekoliko ljudi koji su igrali fudbal sa Šabanom reklo. Kažem, ja nisam imao čast ni da gledam Šabana kako igra fudbal, niti da igram protiv njega, ali to što su mi pričali moji prijatelji, svakako je za poverovati. I šta se dešava u Šabačkoj Mali, kad dođe onako sav prljavi nikakav sa utakmice, stric Alija je bio taj koji mu je dao, da tako kažem, prvu tu inicijalnu kapislu, da ga prvo uvede u kafanu, da zavoli muziku u tim legendarnim šabačkim kafanicama, kako beše, sećam se, kod Lide čuvene u Šabačkoj Mahali i kod nekog Memeda. To su u to vreme bile zaista prestižne kafane, rekao bih, te Šabačke Mahale, koja je
godinama, decenijama, ja bih rekao čak i vekovima, simbol jednog prelepog, prelepog zajedničkog komšijskog života i prijateljstva i pobratimstva i kumstva između Srba islamske veroispovesti i Srba pravoslavne veroispovesti. To malo gde ima na Balkanu takve ljubavi između pravoslavaca i islamista. Tek toliko da se zna. U nastavku druženja, poštovani prijatelji, da mi čujemo jednu retku pesmu sa ovog albuma iz 1979. godine. To je pesma Oprosti mi ako možeš. Retka pesma iz Šabanovog opusa. Zašto retka? Pa zato što je pesmu komponovao Radoslav Grajić. Veliko ime među autorima i jedno od najvećih imena u istoriji Radio Televizije Srbije, zato što je dugogodišnji, rekao bih čak i višedecenijski muzički urednik na programima Radio Televizije Srbije. I zašto je ova pesma relativno najmanje slušana? Pa zato što Graja prosto nije neko ko je stilski predodređen da Šabanu pravi pesme. On je bio malo drugačijeg stilskog izraza, ali vidite, ipak su se našli dva zaista velikana u istoj pesmi, a sem toga Graju je bio jedan glas, on je godinama bio prozivan od strane muzičara kao B3 ili B4, doslovce su ga tako ljudi zvali. Zašto? Pa ako hoćeš da ti se pesma emituje na televiziji Beograd u to vreme, jedinoj televiziji, morao si da snimiš makar jednu Grajinu pesmu. A ona je obično bivala B3 ili B4. To je zaista tako bilo, pa evo i Šaban je, čini mi se da je bila baš tako negde B3 na albumu, snimio jednu Grajinu pesmu pod naslovom Oprosti mi ako možeš. Šaban je oličenje, ajde da kažem, skromnosti na našoj diskografskoj estradnoj sceni. Svako ko je makar sat vremena proveo sa njim u društvu, naročito za kafanskim astralom, mogao se uveriti koliko je to prost, jednostavan čovek, dobrodušan čovek u svojoj suštini. A svako ko je sa Šabanom, da tako kažem, sarađivao u nekom poslovnom smislu, mogao se uveriti koliko je Šaban u poslovnom smislu oličenje naivnog i iskrenog čoveka. Jednostavno, mislim da je to Šaban poneo iz više nego plemenite i čestite kuće. A i pesme koje je u početku snimao, naročito 70. i 80. godina, a to je ipak zlatno doba naše narodne muzike, zračile su upravo tom plemenitošću i čestitošću, naročito emocijom. Sećam se, pričao mi je moj legendarni učitelj sa Radio Šapca, inače prvi spiker i prvi urednik na Radio Šapcu, gospodin Slobodan Ćurčić, koga pozdravljam ovom prilikom, kada je uzeo prvi intervju od Šabana Šaulića, kad je snimio Utjehu, a tad je imao 18 godina, pazite. 18 godina i prvi intervju i gostovanje na Radio Šapcu, koji je tek počeo da radi. I kad su pustili Utjehu, Slobodan Ćurčić je pitao Šabana Šaulića: a šta bi sad, Šabane, da pustimo po tvom ukusu? Jer u to vreme Šaban imao snimenu praktično samo jednu ploču. Zamislite, tako reći, dete od 18 godina reklo je jednom novinarskom bardu i legendi Radio Šapca, kaže: pustite bilo koju, samo neke pesma za dušu. Pazite, dete, a traži pesmu za dušu. Mnogo je rečeno u toj ispovesti mog uvaženog kolege i legende Radio Šapca Slobodana Ćurčića. A u nastavku druženja baš jedna onako pesma za dušu, sa tog antologijskog albuma iz 1979. godine. Pesma nosi zvanično naslov Život me vodi suđenoj ženi. Međutim, pesma je daleko poznatija, barem među muzičarima, po početku pesme koja kaže: rušio sam gnezda i gradio druga, živeo životom kao male laste. Molio sam noge da me tamo vode suđenoj ženi.
gde suđena moja igra se i raste. Pa to je čista poezija, ljudi moji, pretpostavljate, ko bi drugi tako nešto mogao da napiše, nego ipak Šabanov najbolji i tekstopisac i kompozitor. Ne bih rekao kompozitor koliko tekstopisac, ipak je Šabanov najbolji kompozitor Buce Jovanović, ali najbolji pesnik svakako, to sam hteo da podvučem, to je Rade Vučković bez ikakve dileme. Sve one temelje koje mu je Buca postavio s početka 70. godina, Rade Vučković je u nekom pesničkom, jesenjinovskom smislu nadogradio, da ne pričam sad da mu je napisao i Klikere od stakla i S namjerom dođe u veliki grad i Dođi da ostarimo i Galebove bele i sve te najjače pesme i Gordana i Poznao bih te među hiljadu žena i tako dalje i tako dalje. Sneg je opet Snežana. Sve su to antologijske pesme Radeta Vučkovića. Ova pesma ne spada u taj top, u vrh najpopularnijih, ali čućete, to je jedan ubitačan narodnjački kec. Opet Brana Đokić i naravno Šaban Šaulić. Šaban je naravno povukao svoju muzikalnost od potomaka Slavni Cicvarića, ali kad je u pitanju, da kažem, ono najbliže krvno srodstvo, Šaban je pre svega muzikala na majku. Otac je bio jedan ozbiljan čovek, a majka je bila neobično raspevana žena. Šaban je pričao to u mojim radio emisijama. Prvo putovanje koje pamti bilo je u jednom vozu, zadimljenom, tesnom, i u jednom furgonu dok je dremao, probudio ga je majčin glas. I to pazite, ne majka da peva neku tradicionalnu izvornu srpsku ili pesmu Sevdalinku, nego je, zamislite, Šabanova majka, tako reći nepismena žena, pevala jednu špansku pesmu. La piconera, la piconera. Šaban se pitao i kasnije, kad je već postao legenda, kojim je to čudom njegova majka znala da peva jednu špansku pesmu. Kasnije Šaban snimio u čast svoje majke sličnu pesmu koju je nazvao na albumu Majčina pesma. Bio je jako vezan za svoju majku, kasnije ćemo pričati i o nekim Šabanovim uspomenama i za ostale članove porodice i prijatelje iz legendarne Šabačke mahale. U nastavku druženja, poštovani prijatelji, da čujemo sad jednu ovako potresnu, rekli bi muzičari, pravu srce parajuću pesmu onako šabanovskog kalibra, koja kaže: u gomili bučnoj stajala je nema, pokrivena velom sad već tuđa žena, a ja kao prosjak u starom modelu plako sam ko dete na njenom veselju. Tu pesmu je napisao i melodiju i reči veliki Doca Ivanković, pazite. Doca nije mnogo pisao Šabanu, samo dve pesme, ali kakve pesme, čuli ste. Srati reče čovek i evo i ova druga, zvanično se zove U gomili bučnoj, ili poznata, jel da, onako, kako piše na ploči, zvanično, Na njenom venčanju. Šaban je minimum 2-3 godine posle snimanja Utjehe, a i posle snimanja još nekoliko tih prvih ploča sa Bucom Jovanovićem, neverovatno brzo ušao u narod svojim glasom, ali je kao lik gotovo bio anoniman. Snimljen je taj legendarni spot, jel da, koji svi mi dobro znamo, u crno-beloj tehnici sa legendarnom Utjehom, ali sve je to za tadašnju Jugu bilo relativno malo u smislu nekakve velike, velike popularnosti. Šaban je tada živeo kod svog prijatelja Žike na Banovom brdu u iznajmljenom stanu, vrlo brzo će upoznati i svoju životnu saputnicu, prelepu u to vreme plavušicu Gordanu, koja je tad imala 16 godina, pazite,
I Šabana je na neki način snašla ona čuvena pesma Save Radosinovića 16. leta beše kada sam te zavoleo. Njegov prijatelj ga je upoznao sa Gocom i gle čuda, to je samo dokaz koliko je Šaban tad široj javnosti bio anoniman, bez obzira što je snimao antologijske pesme sa Bucom Jovanovićem, jer prosto tad nije bilo televizije kao glavnog medija, tad je radio bio glavni medij, pesma se slušala, ljudi su slušali Šabana, nisu ni znali kako izgleda, 2-3 prve godine, pa eto, i žena u kojoj se zaljubio, Šaban je mislio da će ona sada padne u nesvest kad ga vidi, međutim, ona mu rekla, ko je ovaj, ko si ti, šta pevaš, još kad je rekao da peva narodnjake, sam što ga nije ostavila. Goce u to vreme slušala neku drugu vrstu muzike. E, te kad su otišli na jedan od Šabanovih prvih koncerata u grad Kraljevo, i kad se Goca uverila zaista koliko ljudi vole da slušaju njegove pesme, pala je ljubav, i na neki način, eto, Šaban i Goca su u uspešnom braku bili sve tamo negde od 72. treće godine, pa eto do Šabanovog, nažalost, tragičnog odlaska 2019. Dakle, planula je jedna zaista velika ljubav i Goca je Šabanu bila mnogo, mnogo više, da kažemo, od obične supruge, životne saputnice. Ona je bila i Šabanov menadžer i ministar financija, da tako kažem, jedno vreme i portparol. I neko ko je, slobodno mogu da kažem već sad kad Šabana više nema, uspela Šabanu da produži život, tu nema nikakve diskusije. Ja smelo tvrdim, ali zaista smelo tvrdim, poznavajući i onu drugu stranu, bojemsko-meraklijsku Šabanovu, mislim da bi Šaban završio slično kao, na primjer, Toma ili Kvaka, da mu ne beše Goce Šavović. U to sam ubeđen. A u nastavku druženja, poštovani prijatelji, posle pesme na njenom venčanju, još jedna onako baš dugo svirajuća pesma. Naime, sve ove pesme danas koje ćete čuti traju uglavnom u proseku 5 minuta, pazite. A ova, sa što ćemo čuti, traje više od 6 minuta. To je ono Novice Uroševića, na vrata srca moga kucala nije. Ušla je krado, zašto da krije? Zvaničan naziv pesme, Jednu noć, jednu ludu noć, sa albuma iz 1980. godine. Novica je to komponovao i reči napisao, a svira orkestar u muzičkoj režiji Dragana Aleksandrića, gde je harmoniku, pored Aleksandrića, svirao i, ispostavit će se, Šabanov najverniji, a možda i najbolji harmonikaš, maestro Mirko Kodić. Šaban je iz legendarne Šabačke mahale poneo muzikalnost, Cicvarića gene. Naravno, poneo je i neke sitne poroke. Veliki ljudi imaju i velike poroke. I veće i manje. E sad, naravno, pušenje je za neke porok, za neke bekstvo od sumorne svakodnevice. Šta god da je, Šaban je propušio, verovali ili ne, u 10. godini. U 10. godini cigaru praktično nije ostavljao, bez obzira na sve kasnije nedaće, neprijatnosti, bolesti, veće ili manje. Šaban je bio neko ko uopšte nije vodio računa o svom glasu. Da ne pričam sad o tom dimu koji se mogao seći na kriške, da ne pričam o svim mogućim obojenim ili gaziranim napicima, ajde da ne kažem piće, da kažem napitak, gejzir života, ali vidite, sva ta obojena pića i sva ta gazirana pića, bez obzira na količinu, sad neki kažu ne ubija piće, nego količina, to je tačno. Ali Šaban je, i kad je količina u pitanju imao čime da se ponosi, poznato je da su se često on i njegov prijatelj i kompozitor Verni Rade Vučković
utrkivali danima koliko će osustovati od kuće. I bez obzira na sve to, kad izađe Šaban da peva, da li je kafana, da li je koncert, da li je ciganska svadba, da li je televizijska emisija, niste mogli da primetite da je pre toga ko zna koliko dana i noći krčmio svoj glas i u dimu cigarete i u najžešćim mogućim napicima. A znam isto tako brojne Šabanove kolege, legende narodne muzike, koji su večito krkljivi, večito prehlađeni, 4 stepeni, on se žali da je prehlađen, i tako ceo život. Dakle, kad ti Bog da organ, kakav je dao Šabanu, možeš da budeš toliko bezbrižan da te neće izneveriti, bez obzira na sve moguće, ajde da kažem, Šabanove veće ili manje poroke. Sada slušamo jednu sjajnu pesmu, koja će se mnogima svideti, a baš zato što je možda i dugo niste čuli, a tad je bila baš onako veliki hit, Pruži ruku pomirenja, da još jednom pokušamo. Ovu pesmu, slobodno mogu da najavim i kao filmsku muziku iz opusa Šabana Šaulića. Naime, ceo ovaj album 1980. godine se emitovao u sjajnom domaćem filmu, gde je Šaban odigrao onako jednu od, da kažem, glavnih muzičkih uloga, to je onaj čuveni film Sok od šljiva, gde se u pozadini mogla čuti i ova sjajna pesma, Pruži ruku pomirenja, koju je Šaban komponovao, reči pisao Hilmo Mujić, bosanski pesnik, a svirao taj orkestar Dragana Aleksandrića, pojačan harmonikom Mirka Kodića, i sa kakvim još solistima. Ako dobro načulite uši, ovde ćete čuti Bokija Miloševića na klarinetu, Acu Šišića na violini i Boru Dugića na fruli. Pa, šta će vam više i ko vam treba više? Pomenuh u pesmi koju upravo čusmo, Pruži ruku pomirenja, da je kompozitor Šaban Šaulić. Šaban je iznenadio, ja bih rekao, i najveće legende narodne muzike i najveće, da kažem, diskografsko-estradne magove, kada se zadnjih godina pojavljivao, na primjer, u ovim silnim zvezdama, da li Granda, da li Pinka i tako dalje. Nažalost, i on je pristao da učestvuje u tim, za mene, samo reality programima. Čak se i jedan Saša Popović iznenadio bio kad, na primjer, neki od učesnika u tom takmičenju peva neku pesmu, onda Saša ga pita čija je to pesma, a Saša to ne zna, naravno. Onda Šaban onako sidljivo kaže, pa moja pesma, kako tvoja, pa ja sam je komponovao. Onda sledi druga pesma, opet se Saša Popović iznenadi, ja otkad ovo nisam čuo, ko to beše komponovao? Šaban opet kaže, pa ja sam komponovao. Dakle, od 75. godine, dakle, od umetničkog razlaza sa Bucom Jovanovićem, Šaban je ogromnu većinu pesama koju je snimio, ali ogromnu većinu, čak i veći deo ovih sa Radetom Vučkovićem, sam komponovao. Dakle, on nije pisao tekstove. Imao je sjaj, mislim, pored Radeta Vučkovića, pa šta će ti tekstopisac bolji, ili ovog sjajnog oficira Novice Kostića, koga je upoznao u vojci, pa takođe sjajnog, briljantnog pesnika Mikija Jovičića, i da ne ređam sve Šabanove tekstopice, ali kažem, dovoljan je Rade Vučković. Šaban je, vidite, bio neko ko je muzikalan, rekao bi, za 9 ili 10 muzičkih akademija. Ali on je bio kompozitor, a da pritome nije svirao ni jedan instrument. A komponovao antologijske pesme narodne muzike. Od Galebova, Dođi da ostarimo zajedno, i da ne ređam sad sve te antologijske numere. Pa evo i sledeću pesmu koju ćemo čuti u ovom izdanju emisije Pesma kao lek. Ponovo smo na početku sreće, sad ne smemo dušu stati, jer srce srcu poruku šalje, kud smo pošli, produžimo dalje. Opet pesma iz filma Sok od šljiva, Šaban komponovao, Aleksandrić i Kodić i ekipa svirali,
a reči napisao pokojni pesnik, pravi pesnik, Miki Jovičić. Šaban je, kao što rekoh, bio neko ko lično nije brinuo za menadžerski posao, jer mnoge Šabanove kolege su sami sebi i menadžeri, i potparoli, i vozači, i tako dalje. Šaban je, eto, kao što rekao, Bogu hvala, upoznao ga ocu Šaulić, veoma prodornu osobu, pa sećam se samo pričao mi je prvi stan uopšte koji je Šaban Šaulić kupio, dakle svoj krov nad glavom posle nekoliko godina podstanarskog statusa na Banovom brdu. Dakle, taj prvi stan je zapravo Šabanu obezbedila Goca. Kako? Pa jednostavno imala je hrabrosti da traži avans od PGP RTB-a, od Šabanove diskografske kuće. Šaban je bio velika zvezda, imao velike tiraže i naravno u to vreme, u komunističko vreme se ipak poštovao radnik, pa i Šaban kao neko ko je kao mlad čovjek donosio velike prihode RTS-u, Goca je savjetovala Šabana da ode kod direktora tadašnjeg PGP-a i da traži avans za stan. On je u početku onako kao skroman razmišljao da to bude neki jednosoban, ali pošto su očekivali dete, on je rekao direktoru koliko košta da košta, ajmo odmah na trosoban, ovaj je rekao za dva dana dobijaš lovu na račun i tako je bilo. Dakle, hoću samo da kažem koliko je značilo imati jednog takvog menadžera i tako sposobnu ženu pored sebe. S druge strane, Šaban sa svojim prvim kompozitorom jednostavno tih prvih nekoliko godina saradnje sa Bucom gotovo da i nije iskusio šta su to menadžeri. Buce Jovanović je bio onako poznat kao težak čovek, čak i nepokretan u tom nekom smislu, ažurnosti koncerata, menažeraja i tako dalje i tako dalje, toga nije zanimalo jednostavno. Znao je Buca da kaže, lako ti je biti otac gotovom detetu. To je on govorio brojnim, da tako kaže, hijenama i orlovima koji su hteli da se malo, jel da, očerupaju o Bucin proizvod. Lako ti je biti otac gotovom detetu. Čuveni Bucin izraz. Doduše, pamtim ja još neke ovako malo provokativnije. Pa jedan ću da podelim sa vama koji je više nego aktuelan i za ovo današnje vreme. Buca je još tad, pazite, pre 50 godina, govorio tim estradno-diskografskim hijenama. Došlo vreme da pile skače na pevca. Pazite. A mi upravo živimo to vreme u kome pile, bez pardona, skače na pevca i na svoga oca, na neki način. E, sad ćemo mi da čujemo jednu baš onako retku pesmu sa tog albuma iz 1980. godine, produkcija PGP RTB. Ja mislim čak jedan od najređih Šabanovih albuma, kad analiziramo sve. To je pesma Veroljuba Jovanovića, jednog od najzaslužnijih što je Šaban postao to što jeste, naravno Buca na prvom mestu, ali Veroljub je bio ta izvidnica o kojoj sam pričao u prvoj emisiji, takođe vrhunski majstor, prvi violinista Buce Jovanovića, Obrenovčanin, iz jedne sjajne muzikalne porodice koji je kasnije kad je Buca rasformirao taj svoj prvi ansambl, formirao i svoj ansambl, kasnije Veroljub imao i svoje pevače i koliko ja znam to je prvi Šabanov kum, dakle na venčanju Goca i Šabana, tačnije na prvom venčanju, pošto se oni kasnije i formalno i zvanično razvodili, pa se opet venčavali i tako dalje i tako dalje. Dakle, taj Veroljub Jovanović je 1980. godine Šabanu komponovao jednu sjajnu pesmu koja kaže Hej, živote moja reko, što me nisi još sačekao, srce moje još je puno želja, još je željno ljubav i veselja, a sede u kosi đavo neka nosi. Mnogo lepa i mnogo skupa, a nedovoljno iskorišćena pesma.
Znam mnoge ljude, čak i neke moje prijatelje, koji su Šabanu zamerali mnogo toga. Nažalost, i ova naša muzičko-estradna branša u ovo vreme otuđenosti, kada smo se nekako svi mi povukli u neke svoje ćelije, u neke svoje internete, u neke svoje laptopove, u neke svoje izolacije, u neku svoju otuđenost i zaboravili na onu sabornost koju smo nekad imali i na one festivale i na ona druženja i na one koncerte višednevne i višemesečne. Pa se onda, nažalost, najčešće viđamo na sahranama svojih bližnjih. I onda su neki primetili, naročito u 21. veku, kako je moguće da Šaban ne dođe na sahranu nekom svom bliskom kolegi, prijatelju itd. A odgovor je više nego jednostavan. Šabana je život jednostavno toliko razočarao u tim nekim mladim godinama, kad je bio najveća zvezda, na primjer, organizuje višenedeljnu tamo turneju po Australiji, gde treba da gostuje u najvećim gradovima australijskim. Podrazumeva se i Perth, i Sydney, i Melbourne, i sad on obavi, ne znam ni ja, ta dva, tri prva nastupa, ali ova dva glavna ostaju Sydney i Melbourne. I zamislite, dan, dva uoči nastupa u najvećim gradovima Australije, Šabanu stigne informacija da mu je preminuo otac. A ipak si Šaban Šaulić, došao si, naravno, za u to vreme najveće moguće pare, da ispoštuješ, da kažemo, celu jugoslovensku emigraciju u Australiji, koja je mnogobrojna, koji su tada Šabana gledali kao malo božanstvo. I vidite, Šaban Šaulić nije otkazao taj svoj veliki australijski koncert i veliku turneju, nego je odlučio da ostane do kraja. Na kraju krajeva, vratiti se sa kraja sveta nije tako jednostavno, jel da? Pre 40 godina ili pre pola veka. Tako da Šaban nije prisustvovao sahrani svog oca. Dalje, sledeći veliki udarac, da kažem, sudbine, je bio uoči nastupa za novu godinu u Beču. Tada mu je javljeno da mu je umro stric, koji mu je još zaslužniji od oca, uopšte zato što je propevao. I onda je Šaban verovatno razmišljao, pa čekaj, kad nisam bio na sahrani svog oca i na sahrani svog strica, onda ću da budem makar ravnodušan na bilo čiju smrt i na bilo čiju sahranu. Dakle, to su jako, jako teški momenti i svi mi koji zamišljamo sve te velike zvezde, mislimo da je sve u njihovom životu pesma, međutim, kao što vidite iz Šabanovog primjera, lepo je to kad život pretvoriš u pesmu, ali život ipak nije svaki dan samo pesma. E, sad ćemo da čujemo jednu meni mnogo dragu pesmu, a trudim se u ovim emisijama o Šabanu da ne puštam samo one pesme koju znaju svi, koju znaju milioni, nego neke malo ređe, ako takvih uopšte ima u opusu Šabana Šaulića, ali ima ih svakako. Dakle, tih pesama koje nemaju baš desetomilionsku ili dvadesetomilionsku slušanost. Ovo je, na primjer, jedna malo ređa pesma, ali prelepa. Čućete samo kakvi su to stihovi. Stihove je napisao gospodin Branislav Cvetinović Laki. Više sam puta to govorio, da je on za mene posle Radeta Vučkovića, možda i kalibar broj 2 u tom nekom jesenjinovskom izrazu. E, vidite, Laki Cvetinović je napisao pesmu koja je zvanično nazvana Zanele me oči njene, ali to je baš onako od početka do kraja čista poezija, koja kaže da sam znao u tom času da nam želje behu iste, zauvek bi moje bile ko jezero oči bistre. Tu pesmu je komponovao Ilija Spasojević, Laki je napisao reči, a osvirao je ansambl gospodina Mirka Kodića. Thank you.
Poštovani prijatelji, o skromnosti Šabana Šaulića govori još jedan neverovatan podatak. Šaban je svoj prvi solistički koncert održao 25. novembra, koliko se sećam, 2011. godine. Dakle, 42 godine posle snimanja prve ploče. Znači, tek posle 42 godine karijere Šaban Šaulić je održao svoj prvi solistički koncert, kada je već imao, ja mislim, pesama ne za jedan solistički koncert, nego za 10 solističkih koncerata. A mi smo danas svedoci da raznorazne estradne zvezdice snimaju bukvalno posle svog prvog projekta i održavaju zapravo već solistički koncert. Šaban je na svoj prvi, ponavljam, čekao 42 godine. I to je naravno dokaz Šabanove neviđene skromnosti i neviđene, ako hoćete, veličine jednog kralja narodne muzike koji ipak znao da svoju veličinu ipak drži pod nekom kontrolom. Svi mi koji znamo Šabana Šaulića, gotovo da ga nikad nismo videli sa nekim, kako se to obično kaže, podignutim nosom do plafona. To nije bio Šabanov manir. Naravno, ovi ljudi koji žive u reality Srbiji, gotovo kao da su jedva dočekali Šabanovu smrt. Pa su onda od Šabanove smrti i Šabanove komemoracije bukvalno pravili jednu vrstu reality programa, kada sam ja samom sebi rekao, posmatrajući prenos Šabanove sahrane, ej bre, hvala ti Bože što nisam toliko poznat da dočekam da prenose čin moje sahrane. U samom finišu druženja, poštovani prijatelji, evo da čujemo još jednu prelepu pesmu u čast i Šabanove majke i svih naših majki koju je napisao gospodin Rade Vučković, a specijalno kažem namenjenu i Šabanovoj majci, koja je inače bila partizanka, bolničarka u redovima onog čuvenog partizana Veljka Lukića Kurijaka, koja je nosilac, koliko znam, i spomenice za hrabrost, a iako nije dočekala penziju, to su ti neki naši apsurdi, jel da, revolucionarne prošlosti, e, Šaban je poručio svojoj majci, jedino tebe nisam psovao u ovom životu stradanja, volim te, iako si rodila u meni, tužnog čoveka, kralja propadanja. Poštovani prijatelji, evo za kraj emisije broj 2 u spomeni čast kralja narodne muzike Šabana Šaulića. Pripremio sam još jednu malo ređu pesmu, ali kako to mi muzičari, naročito tezgaroši, volimo da kažemo, mnogo, mnogo skupu pesmu, baš zato što u sebi ima mnogo potencijala, a ne vrti se baš svakodnevno. Opet su to stihovi Radeta Vučkovića. Pesma se zvanično zove Bolestan sam, a nije mi ništa. Molim vas. Da, da, bolestan sam, a nije mi ništa. Otprilike da je i Šaban Šaulić nosio jednu veliku tugu i jednu ko zna kakvu bolest u svom životu, razočaran svojim životom u 21. veku, pokušavao je da se leči i rekom, i ribom, i pecanjem, i tim svojim krčedinom. Moji Mačvani bi rekli, upotrebit ću jedan onako možda narodski, možda čak i pomalo vulgaran izraz, ovakav kralj je zaslužio u 21. veku da živi od plodova svoga rada iz 20. veka. Šaban je zaslužio da bude ne samo kralj narodne muzike, nego i kralj uživanja. Mogao je da živi kao car Prcan, rekli bi moji Mačvani. Baš tim rečima. Međutim, Šabanov odlazak je bio više nego surov
i više nego brutalan. Te praćke i strele sudbe obesne, što bi rekao Šekspir, zaista su ispaljene više nego brutalno. U Šabanovu, rekao bih, nevinu i neiskvarenu dušicu. I sad ću reći nešto na šta polažem autorstvo. Šaban je za mnoge bio kralj narodne muzike. S obzirom na to šta je sve snimao u 21. veku, ja bih pre rekao da je on kralj pevanja nego kralj narodne muzike. Ali, čini mi se da je Bogu na istinu otišao ne samo kralj, otišao je i rob. Otišao je rob svih onih koji su Šabana pretvorili u fabriku par. Ova emisija nema para, ova emisija je rađena iz duše za vašu dušu. Pozdrav. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.